Mlađan Nedeljković, prvi je predstavnik Krajine u svetu model fitnessa koji je svojim nastupom ušao u arhive ovog sporta i osvojio srebrnu medalju na svetskom prvenstvu u bodybuildingu i fitnessu koje se održalo u Kopru u Sloveniji. Mlađan Nedeljković ima i titulu mistera univerzuma i on je ovoga jutra i naš gost. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, hvala što ste me pozvali i poželio bih dobro jutro svim vašim gledalcima. Evo, vicešampion na svetskom prvenstvu i mister univerzuma, pa da kažemo nešto više o ovim titulama. Da, upravo tako kao što ste rekli, uspeo sam ove godine da postignem rezultate koji su na jako, jako zavidnom nivou. 21. juna u Kopru u Sloveniji osvojio sam drugo mesto u kategoriji mister fitness model, samim tim postao vicešampion sveta, a pre nekih 17. i 18. oktobra osvojio sam, pa slobodno mogu reći, jednu od najprestižnijih titula u IBF federaciji, čak titula koja je i na višem nivou od svetskog prvaka, titula Mister Univerzum. Ono na čemu sam radio, znači, pa svih ovih meseci, za čime sam žudio svim srcem i uspeo da ostvarim taj neki svoj dečački san, postanem ni manje ni više nego Mister Univerzum. Kako je bila konkurencija? Kako izgleda to takmičenje? Konkurencija je bila prilično jaka, a takmičenje, pa Mister Univerzum bukvalno okuplja takmičare iz celoga sveta. Samo da ne pomenem da su tu bili takmičari iz Južne Afrike, iz Argentine, Brazila i ostalih evropskih država, sada ne nabrajam sve pojedinačno. E sad, ono što je bitno da se ti relativno kratko baviš ovim sportom, ali da si ostvario izuzetne rezultate već sad. Upravo činjenica je ta da se da sam kratak vremenski period u celoj toj priči, a da sam uspio da ostvarim rezultate koje ljudi ne postižu, koji se bave ovim sportom možda nekih 10 godina. Možda mi se posrećilo, možda je genetika ta koja je bila naklonjena tom nekom kratkom putu do ostvarenja svih tih dobrih rezultata, kao što je, na primjer, postati mister univerzum. Ono što je mali broj ljudi postigao. E sad, ono što je bitno, to su treninzi, ishrana, to je vrlo teško, ovo je izuzetno i skup sport. Jeste. Mogu slobodno reći da je jedan od najskupljih sportova. Iziskuje je dosta novca. Prevashodno, najviše novca odlazi na taj deo koji obuhvata ishranu. Zato što je ishrana specifična i sve te namirnice koje podržavaju taj zdrav režim ishrane jesu skuplji u odnosu na hranu koja čini svakodnevnicu velikog broja ljudi. I to je ono što je karakteristično za ovaj sport, da čovek ne mora, tačnije, nije dovoljno da ima samo jaku volju i da bude uporan i istrajan, već mora da ima sa druge strane tu materijalnu podršku kako bi mogao u celosti da istraje u tome i da dostigne sam vrh u ovom sportu. A kako izgledaju treninzi? Pa treninzi su jako visokog intenziteta i jako su zahtevni i naporni. Treba istrajati u njima. Dovode čoveka, tačnije njegovu psihu, do tog momenta da čovek jednostavno od svog tog silnog napora želi da odustane, želi da prekine, javi se čoveku misao, dosta mi je više svega ovoga, želim da izađem iz ovoga, ali opet, ako je želja zaista toliko iskrena i jaka, čovek istraje u tome. A mogu samo da napomenem da, recimo, za Mister Universe sam se pripremao na taj način što sam 3 puta dnevno vežbao i pored svih svojih redovnih aktivnosti, da napomenem da sam pripadnik Ministarstva unutrašnjih poslova, tačnije granični policajac, da mi smene traju 12 časova i da sam, ono što je jako posebno, što daje pečat celoj priči, jeste da sam pre svake dnevne smene ustajao u 4 ujutru, išao sat i po na trčanje, radio kardio, dođem, istuširam se, odem, odradim celodnevnu i onda žurim kući kako bi se spremio i otrčao u teretanu, gde nastavim još sat i po vežbe sa tegovima i sve tako u krug, dok nisam postigao što sam postigao. A se desilo nekad da pomislite, jao, dosta mi je više? Pa, bit ću iskren i reći ću, živ sam stvor, kao i si, naravno. Pa bilo je trenutaka kad sam sebi rekao, dosta je, želim da izađem iz ovoga, kraj priče, znači to je to.
Međutim, opet, kažem, postoji ta neka mala varnica u meni koja je dovoljna da jednostavno napravi plamen koji će da obuhvati sve oko mene i bukvalno sve da izgori. A kada nisu takmičenja, kako tada trenirate? Pa, ne treniram ništa slabije, niti umanjenim intenzitetom. Jedino što možda umanjim jeste kardio trening koji u tom pripremnom periodu za takmičenje traje od nekih 60 do 90 minuta. Smanjim intenzitet, to jest vremensko trajanje na nekih 30 do 45 minuta. I on ne bude svakog dana, što je inače slučaj u takmičarskom periodu. A vežbe sa tegovima, pa isto su intenziteta, vežbe su iste kao i u tom takmičarskom delu. Evo, pomenuli smo ova dva, možemo reći, najznačajnije takmičenja. Su bilo još neke takmičenje da ste učestvovali? Pa jesi, ja sam u ovoj priči nekih godinu i po dana i uspio sam da osvojim dosta medalja. Ono što bi možda trebao da napomenem i zbog čega sam srećen, prošle godine na memorijalnom turniru Novice Poljičića u Boru osvojio sam srebrnu medalju. Zatim u Pančevu sam postao državni šampion, osvojivši zlatnu medalju. Na kvalifikacionom prvenstvu za svetsko takmičenje u WBF federaciji prošle godine osvojio sam prvo mesto. Zbog nedostatka materijalnih sredstava nisam otišao u Indiji se održavalo. I dosta još internacionalni kup u Bosni i Hercegovini, internacionalni kup u Beču, isto drugo i treće mesto. To je nešto od ovako značajnih rezultata za ovaj kratak vremenski period. Možete primetiti da se ovim sportom bavi sve više i više mladih ljudi? Upravo to. Ovaj sport trenutno doživljava ekspanziju. I ne samo veliki broj mladih ljudi, već ljudi i u nekom već zrelom dobu okreće se tom nekom zdravom načinu života, zdravom režimu ishrane, čak i vežbanju, onako pristupa malo ozbiljnije, i pojedinci pronalaze sebe, zapravo otkrivaju svoj talenat i prepoznaju svoje genetske kvalitete, tako da se čak upuštaju i u takmičarske vode sve više i više, što je naravno pozitivna stvar. Za te takmičarske vode, naravno, osim jakih treninga i ishrane, mora da postoje još neke predispozicije. Naravno, genetika je zapravo ta koja igra ključnu ulogu u tom takmičarskom bodybuildingu i fitnessu. Ako vam priroda nije podarila da budete, šta znam, u samom vrhu i da dominirate kako na sceni, tako i u privatnom životu, što se tiče fizičkog izgleda, onda ćete biti u zaostatku u odnosu na druge takmičare koji će možda trebati, ne treba da kaže sad da manje rade u odnosu na vas, ali svakako će biti u prednosti. I to je ono što isto ovaj sport čini specifičnim. S obzirom da evo možemo reći da ste vi već uspešni u ovom sportu, šta biste poručili onima koji tek kreću vašim stopama? Pa, poručio bi ne samo u ovom sportu, već globalno gledano u životu, šta god da rade i šta god žele svim srcem, da ne treba ni zbog čega i ni zbog koga da odustaju, da treba maksimalno da budu posvećeni tome, da istraju tome i da ostvare svoj san. Kakvi su planovi u narednom periodu? Pa, osvajanjem ove titule, hteo sam, mislim, kod mene se sve to dešava brzo, na moju sreću. Mislio sam da stavim tačku na tu celu takmičarsku priču, međutim, sticajem okolnosti, svetsko prvenstvo 2016. godine održat će se u komšiluku u Crnoj Gori, u Podgorici. Podgorica će biti domaćin, tako da još uvek sam u dilemi, ja treniram naporno, vodim računa o ishrani, svakako ću ići, ako ne kao takmičar, kao gledalac, ali vodim se time da sumnjam da žaba može stajati pored vode, a da ne skoči. Evo nam još ostaje da vam se zahvalimo što ste bili gosti, da vam poželimo puno sreće i uspeha u daljim takmičenjima. Hvala puno.